I veliki pozdrav svima, ja sam Miha Crazy i dobrodošli u GTA 5. Da li nešto želite mi kažete pre klipa? Saslušat ću vas kao što vidite. Evo, samo trenutak da promenim pozu. Slušam. Slobodno mi se ispovedajte, pa možemo da krenemo sa klipom. U današnjoj epizodi, dame i gospodo, idemo da iznabuđimo moju kurumu koja će mi trebati definitivno za pljačke i tako te detaljne stvari, tako da idemo u mod shop odmah brzinom svetlosti. Mi moramo da stignemo u mod shop kako bih nabuđio moju kurumu. Jako je korisna za... gledaj kako izgleda moćno iznutra, čovječe, what the fuck, ja to još uvijek nisam pogledao nikad. Ne znam iz kog razloga, ali za pljačke ona je savršena, znači ima sama po sebi marš nevjerovatno veliki armor, još sad kad je nabuđimo pa stavimo ono za gume da ne mogu se probuše, pa stakla, znači Bože me sačuvaj. Tako da sad ćemo samo da stignemo, relativno smo blizu, pa ćemo da vidimo šta sve imamo od ponuđenog. Zadnji put kad sam snimao padala je kiša, tako da je bilo jako loše vrijeme. A sada, 3, 2, 1 i da, tu smo, ladies and gentlemen, let's go! Morate da priznate da ova kuruma sada izgleda apsolutno neverovatno, znači ne može se uporedi sa onom koju smo malo primali. Znači, pogledaj samo, slušaj. Bruka koliko je dobro, znači haos, tako da mnogo je bolje od one marš obične crne koje smo imali. Ovo je, brate, znači zlo i naopako, brate, mnogo je dobro, pogledaj, znači kako ću da radim pljačke, pa ljudi, vi niste svesni, ovo je, znači, haos. Drugari, obavezno mi napišite u komentarima da li vam se sviđa ova moja nova kuruma, još ovako bojna, znači ono, pure gold, znači vrhunski i diamond gume, znači, to je felne, haos koliko je dobra, znam, haos, prokleti haos. Čekaj, debeše meni gajba, brate, ovde, ja sam zaboravio to sve, trebalo bi da je ovde negde desno. Tako da, ako vam se sviđa, obavezno ostavite like i komentar. A ček, samo da uđemo gore, da je... Ne, ja moram da udarim. Ja moram da udarim, to je nemoguće. Dobro, a hvala Bogu pa se automatski popravlja kad uđemo. Gledajte kako je samo dobra, brate, kako je samo dobra, kako sija. Pogledaj, jao, naježio sam se. Koliko je dobra. Pogledaj samo. Haos. Mnogo dobro, baš sam srećan, brate, baš sam srećan. Tako da, drugari, nadam se da ste uživali ovoj epizodi buđenja kurume. Ako jeste, obavezno ostavite like i komentar, a mi ćemo se vidimo u sljedećem klipu. Ćao!